Ćao, ja sam Ilijan i želim da vam pokažem da škola može biti zabavna. Danas ću da vam izrecitujem jednu pesmicu po imenu Aždaja svome čedu tepa, Ljubivoja Rašumovića. Aždaja svome čedu tepa, nakazice moja lepa, ostavit ćeš svoju majku i otići u neku bajku. Ješćeš ljude kao repe, najmiliji moj okrepe, što će s tobom biti, ko zna, lepotice moja grozna. Bićeš ličnost negativna, rugobice moja divna, a tvoja će jadna majka cijelog veka da se vajka.